Značaj akcije Karavan zdravlja na seoskom području je izuzetan u praktičnom, ali i u edukativnom smislu, istaknuto je u zdravstvenoj ambulanti u Krivaji, gde je zabeleženo značajno interesovanje meštana za lekarske preglede. Prema podacima sa poslednje akcije Karavan zdravlja, nije mali broj novootkrivenih bolesti kod pacijenata sa sela. U poslednjoj akciji koju smo održali, od 60 pregledanih sugrađana, otkriveno je čak 19 hipertenzija i 27 osoba sa povišenim vrednostima šećera u krvi. To su sve novootkrivene bolesti, što nedvosmisleno ukazuje na značaj ovih pregleda, jer naši sugrađani su najčešće navikli da se jave kod lekara već kad je bolest u podmakloj fazi. Takođe, prekancerozni pregledi su isto to potvrdili i iz tog razloga ukazujem na značaj ovih preventivnih pregleda i pozivam sugrađane da se odazovu kada god su u situaciji da brinu na vreme o svom zdravlju. Značaj akcije Karavan zdravlja ističu i u gradskoj upravi Šapca. Promocija zdravlja je primaran i krajnji cilj. Žitelji naših sela za preventivne preglede najčešće nemaju ni vremena ni sredstava. Lekari koji dolaze u njihovu ambulantu su više nego dobra prilika da provere svoje zdravlje i više od 400 naših sugrađana sa seoskog područja je tu priliku iskoristilo. Zato ova inicijativa Doma zdravlja i angažovanje lekara i medicinskih tehničara zaslužuje punu podršku i poštovanje i grad, podržavajući ovakve aktivnosti, sprovodi jednu od osnovnih smernica naše lokalne politike. Meštani Krivaje izuzetno su zadovoljni ovom akcijom u njihovoj zdravstvenoj ambulanti. Zainteresovani su imali priliku da na jednom mestu obave i neke specijalističke lekarske preglede zbog kojih bi po drugim okolnostima morali da putuju u Šabac. Znači, nam u životu ne mogu da opišem šta mi ovo znači. Nama svima ovde koji smo došli i naše selo da se malo proglasi, malo Krivaja, da znamo da smo negde na glasu. Kriva je lepo mesto i vidite kako je lepo mesto i treba da imamo tako sve, tako da, ko što smo došli danas, da se okupimo. Akcija Karavan zdravlja u seoskim ambulantama biće nastavljena i u narednom periodu.